kuda da pođem u ovu prazninu ispred sebe, da se javim svojima ko sablast ili ko sramota prijateljima. Gdje god se javim među ljude, nastane tišina. Pogledaju me kradom i nešto prošapću i ćute. Ja sam ko neki nosilac tišine i ćutanja. Još mi je ostalo da se družim s kamenjem. Kamenje ne zna da se stidi. Kraj mene leži nepomično i ćuti zajedno sa mnom, ćuti. Sunce me prati kao oko. Uviđam, treba otići nekud daleko od sunca. Svoje ću tijelo ostaviti ticama, sebe izgubiti u ništavilu.